projekt Gradnja središča mladih. Veliko veselje biti naši dragi gosti na festivalu drame v Razgradi, kako tudi vas, gledalce, in da mi dovolite kratek uvod s predstavitvijo avtorske ekipe in seveda vseh nastopajočih, ki so, kakor se tudi razume iz uprizoritve avtorji kot taki. Mogoče ta uvod bo tako zelo kratek. Začela bom z igralsko zasedbo, in sicer v vlogi Evgena Hinkemana, Rakan Vršajdat. Dobar bog. Spontani aplauzi so absolutno dobrodošli. Grete Hinkeman, Mjavjondič. MC oziroma Master of Ceremony, Ozren Gravarič. Nadalje, Paul Grossman, Brano Maškovič. Samo zdravje. Stara gospođa Hinkeman, Doris Šarić-Kukulica. Prva kandidatkinja Lotte Inge Frajlive, Milica Manojlović. Prvi kandidat Max Knač, prvi ratni drug, Dado Čosić. Mihael Ubešvert, svodnik, prvi pas, Jasmin Telalović. Asistent Andreas Überfluss, Petar Leventić. Čovjek sa psima, Peter Immerglaj, drugi ratni drug, Milivoj Beader. Zepargus Zingegot, drugi pas, Vedran Živolić. Krista Blutun-Boden, prva kurva, Marica Vitkušić-Vrdoljak. Druga, znači gospođa na ulici, druga kurva, Nađa Perišić-Radović. I sada nadaljujemo z avtorsko ekipo, začenši z režiserjem Igor Vuk Torbica. Dramaturginja Katarina Perović. Scenograf Branko Hojnik. Kostumografija Doris Kristič. Oblikovalka avtorskega giba Blaženka Kovač-Ferič. Skladatelja Nenad in Alan Sinkhaus. In oblikovalec luči Aleksandar Šavlek. Vod je mimo, predajam besedo. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Se pravi, pogovarjali se bomo o slovenščini, hrvaščini in nešto između. Ako su pitanja, molim, imamo Katarinu, tako da može ona da to sve prevodi. Se pravi, to bi res bil en sproščen pogovor, tudi glede na to, kako je ekipa že tleh lepo. Mogoče za začetek, glede na to, kakšen je bil aplauz, se mi zdi neka pozornost publike 2 uri 10 brez pauze, lep trik, sa pauzo. Bi mogoče za začetek, če bi kdo podelil kakšen vtis, mnenje, bi bilo super, res tako, ni to samo nokam za hec, pa bomo pripravljeni naprej, nič nimamo. To je nekaj prav. Še kdo kaj artikuliranega? Ok, tako, med pogovorom prosim, da posredujete in vprašate karkoli. Se pravi, za začetek mogoče samo na kratko bi prosil Katarino Pejović, dramaturginjo, mogoče nekaj malega uvoda o Hinkemanu in pa o dramatiku Ernestu Dolarju.
Ja, vem, da je to bilo zmenjeno, ampak nekako se mi zdi, da zdaj za neko predavanje res se mi da. Slovanič, preskočimo tole. Res ta predstava je ta potovanje in potovanje skozi doživetje. Nekaj med cerebralnim in čustvenim in mislim, da bi tole bi bila zelo všeč. Ker tole je sam bil človek popolnoma zunaj sistema, čeprav je bil nekaj vrste pop zvezdnik, ne vem, če se to vedel. V 20 letih, v istem času, ko je Brecht delal, ne Brecht je bil nič. Tole je bil pa pravijo kot recimo, da je danes, ne vem, Bono, pa tak zvezdnik. In to ne res, ne samo v Evropi, to vso, v celem svetu. Zakaj? Zato, ker je imel eno posebno mnenje in videnje sveta. In mislim, da Hinkelmann prav to pokazuje. Mi smo zelo veliko intervenirali, danes smo nekako poskušali ugotoviti koliko procentov, kar je brez veze seveda. Ampak recimo 30% do 40% teksta je napisano znotraj Tolerja in smo seveda krojili, delali marsikaj, ampak nekako smo čutili, da nismo delali krivdo samemu tekstu in duhu tega teksta. Ker tekst je nastal kot ena čustvena reakcija, kot en krik, kot en neverjetno obenem cerebralni in čustveni revolt do tega, kaj se zgodilo s svetom po prvi svetovni vojni. Mi smo zdaj, ne bom govorila o tem, vsak ima svojo sliko, kje smo, ampak vemo to vse. In samo smo hoteli v bistvu Tolerja pripeljati v ta trenutek, v ta čas. Mogoče je tukaj nekaj tudi spiritističnega, mislim, noč ezoterije, ampak samo v tem smislu fokusa, v smislu koncentracije na to, o čem hočemo govoriti. In tukaj, poleg Igorja in mene, absolutno je sodelovala cela ekipa. Tisto, kar ste videli, je delo vsakega od igralcev in vsak od igralcev je naredil svoj vložek noter, kreativni in lahko bi rekla ključno kreativni. Tako da v bistvu motivacija, ki jo vsak ima, je na 100% pri vsakem igranju. Evo, mislim, jaz sem totalno čustveno danes, kot da je to rečem zdaj. Hvala, Korina. Ok, Igor, tako, Hinkelmann, kako si se pripremil kao redatelj na ovako nešto, jer mi znamo tekst, tu je bilo prošle sezone imali smo Hinkelmann i bio je, kako bi rekao, nismo tekst malo crtan, drugčije nismo dodali. Vi ste puno dodali, kako i možda zašto? Koliko se čovjek pripremi unapred, a koliko tek onda nastane na probama i u samom procesu? Nisam se pripremio. Ništa, jel? Ali priznao sam im to prvi dan, kad smo stigli. Da. Ja se izvinjavam, ja ne govorim slovenski, ali Katarina može. Če kdo ne bo razumel, seveda flašno roko. Kako se uzdržati? Ne, zapravo nismo ni čitali taj tekst, moram da priznam. Ne, došli smo na prvu probu i rekli smo ajmo jedno pročitati i stavili ga po strani. I onda smo 3 tjedna radili neke uvode u temu, igre i tako dalje. Tako da se jedan dobar dio predstave, kao što su ovi monolozi, počeo stvarati pre nego što se predstava zapravo. Ali, znate šta, priroda tog teksta je takav da je nekako on meni poručivo idi nešto traži. Nemoj sad kao sjesti i čitati. I to je odgovor zašto. Tako da nema neki pametan odgovor zašto, to je to. Na tej točki kakšno vprašanje mnenja? Kar spraščeno? Kakšen je bil recimo, kako je bil vaš centralni fokus na početku, nakon prvog čitanja, kako je bil osjećaj? Jer mi smo radili taj tekst na, naravno, na sceni ili pa neki trans, recimo historičkom esaju. Nije bio baš sjajan.
on mi je, njega, ekipu sam upoznao tek kad sam došao, više manje Dadu malo znam i tako da njega znam od prije. I on mi je rekao, koji kurac ovo ti treba, zašto hoćeš raditi ovo? Tako da, pa, da. I što sam htio reći? Da, a što je bilo pitanje? Zapravo koji je osjećaj od tog prvog osjećaja kada ste prošli Ne. do svega toga? Da, ja znam da sam samo pre toga mnogo čitao o ekspresionizmu i da mi je bilo bitno naći ekvivalente kako ondašnji ekspresionizam predstaviti na današnji način. To je kako ga danas predstaviti. I koja vrsta energije scenske je potrebna za to. I jako mi je taj stomak bio bitan da otklonimo onako cerebralni pristup i da probamo naći, da probamo prvo šta iz teme izlazi kao scensko dejstvo. Mislim, u bistvu je fokus bio zelo igralski. Kad je ideja bila, da se poišče tisti, kot je rekel, ekvivalent ekspresionizma danes. Mislim, v slovenski šoli igre nekak je ekspresionizem veliko bolj korenjen, veliko bolj je naraven. Mogoče vi se tega ne zavedate. To je nekaj, kar je percepcija gledališča kot zunaj. Govorimo o bivšem kulturnem prostoru, sedanjem, tistem prostoru, ki je bil enoten nekrat, da je nekako vedno bila ta percepcija slovenske igre kot igre, ki ima ekspresijo pred psihologijo. Torej, da realizem dobi, ja, absolutno, tako vam pokažem, tudi dokumente potem so pričane, tudi zapisane. In zato je pač v drugih sredinah gledaliških to neke vrsti izziv, ki ima drugačno kvaliteto, pa tudi na Hrvaškem. In to je recimo, to je bila neka naloga, oziroma neko vprašanje, ki je postavil vsem, celemu ansamblu, da gremo iskat, kaj je to, kako se dobi ta kvaliteta danes. Tako da komuniciramo, da je pomembno, da dotikajo to je bil fokus, torej fokus ni prihajal iz teksta samega, oziroma iz neke teme, ampak je prihajal iz duha. S tem, kar sem najti. Na tej točki, okej. Znači, vi ste puno čitali, pravce, da, pitanje možda za tu produkciju Hickman. Znači, tekst, pustim, ali mimo toga, mislim, tu su monologi za Hickmana, recimo, su baš tačni, takvi kako ih je i Toler napisao i to, i sad, gdje god da kreneš, da uđeš u to temu ili uz čitačeva mislim, i da se kroz tekst nekako to ubaciš ili nekako da to shvatiš, ili drugim putem, stigli ste neki učinak koji je zapravo jako suvremeni, a i klasičan, kako da kažem, svevremeni. Ima to smisla. I pitanje za glumce, recimo za vas dvoje, koliko ste radili zajedno, koliko je to zavisilo da ste baš vas dvoje, koliko je to išlo iz vas, možda je glupo pitanje, ja se izvinjavam, odgovorite šta možete, kako i šta možete. Recite prošto. Da, to tekst je u principu isti, da, s tim nekim prodorima i to sve, to je upravo ovo što je Igor rekao, on je što bi bio ekspresionizam, onda je rekao kao u jednom momentu da je stand-up, ne? Se gledao što je stand-up, čovječki, da ćeš vidio da stand-up radi to, bilo mi je čudno, ali ona se postepeno doveo do toga, da zapravo, prodinemo, da idemo direktno, da postane to već mašina s publikom, ne? Pa da, i ono nekako da zajedno radimo
moram samo reći da je došlo iz glumačke improvizacije i tako dalje, ali ovdje je bilo jako puno zanata, znači da je mizascen uopće na tom praznom prostoru je nemojmo se zavaravati velik posao, tako da bile su prve naše reakcije, su bile nakon prva 2-3 tjedna, onako, tu došao redatelj. Ovo, kaj je redatelj? Zato što nemamo to iskustvo da čovjek ne samo da ima ideju i da zna raditi posao, nego još u tome i zainteresiran za glumačke procese i daje prostor glumcima da rastu unutar toga i bavi se njima, i to mu je naravno bitno kao temi cijele priče. A da, radili smo jako zajedno i baš smo nekako probali ste neke više tišine, energije, priznosti, cijelu priču i sam. Pa, mislim, meni je ovo, nemam ja sad neko nenormalno iskustvo, ali neko imam. I ovo mi je bio jedan od najljepših procesa u životu, zato što sam se na početku osjećala kao na nekoj radionici na kojoj apsolutno mogu sve probat i ko da sam se vratila na akademiju odjednom i sve se može i sve je okej i ništa nije krivo. I jedna od najljepših pristupa uopće tom materijalu je da smo pročitali taj tekst i drugi ili treći dan je Igor rekao rečenicu ok ljudi sad, a svi se ne poznajemo ili se više manje poznamo i tako. I rekao ajde sad u 10 minuta odglumimo cijeli komad bez teksta. I kao nema sad tu razmišljanja. Sad svi glumimo cijeli komad bez teksta. I to je trajalo 10 minuta i svi smo ostali u šoku i shvatili smo da potpuno razumijemo komad. A s druge strane, postaneš rob, Toler je jak pisac i bilo je jako puno žestokih diskusija. Da li postati neko ko tumači Tolera danas i ja sam dugo u tome nekako šutila i shvatila sam da to je Toler, ali koji je rađen ove godine u režiji Igora Vuka-Torbice sa ovim ljudima, sa današnjom energijom i čovjek nikad ne smije, mora imati neki određeni respekt prema naravno materijalu koji radi, ali mislim, Toler nije živ kao što nije ni Shakespeare i ne možemo ga pitati što je on mislio, niti kako je on Gretu zamislio, niti bilo kojeg lika u komadu, možemo mi, ovo što je Igor rekao, iz trbuha osjetiti kako to izgleda. Ja mislim da je to ono nekako najtočnije što onda i svi ljudi prepoznaju kad gledaju to. Ali naravno da ono što je divno je da dođeš na probu i zaboraviš koliko je sati i ne ideš iz kazališta i to je zato razlog zašto voliš ovaj posao, to je poziv, da ne ideš doma jer je radno vrijeme do 4 i ostaniš u kazalištu i onda valjda se taj rezultat vidi i osjeti i tako da na tome sam beskrajno zahvalna svima. Pričate puno o tom autorskom i ja imam, neki su punktovi scena koje nema u tekstu. To vam je monolog o ljubavi, o ratu, to vam je scena sa momkom sa pištoljem koji dođe, to vam je, kako kažete, svećnik, Zegovor, da, i ima još konac, to trebamo sve popričati još, kraj. Ali prvo, molim, ako ove monologe, kako ste došli do teksta, jer toga nema i to ste sami trebali, možda nešto o tome. Ja sam ovdje zapravo ja sam ovdje zapravo gost u Zagrebačkom kazalištu mladih, ja nisam dio ansambla, ja sam iz Vele, znači iz jednog dramskog teatra i uglavnom navikao sam da imate čitače probe, da mi čitate taj komad, polako shvatite rečenicu, otkrivate šta postoji ispod toga, sa partnerom i tako da ta prva proba izgledala obećavajuće jer smo čitali tekst. Onda je na slijedio kaos jer je Igor rekao zatvorite tekst i
zapravo se nismo vratili više nikad njemu. Ja imam i dalje zatvoreno je doma u ladici. I sad kako je sve to nastojalo, ja nemam pojma jer sam isto lagano fasciniran procesom na koji nisam navikao, ali sam se morao baciti u neke nesigurne vode. To je ono što je Igor jest jedan redatelj, toga se, pa mislim svi nije malo plašimo, ali jako gotovo da izađem iz svoje sigurne zone koje se jako volim držati, a on je jedan redatelj koji jako voli gurati čovjeka van tih zona. Sad, super, ali nije to lako, niti je čovjek spreman na to i tu se isto traži nekakav kompromis, ali mi je drago da on jako inzistira na tome i drago mi je da sve neke vježbe i igre, bolje rečeno igre, i improvizacije koje smo radili uvijek su bile u svrhu nečega. Poslije smo otkrivali zašto smo to uopće radili, tako da nije bilo nekakvog besmislenog uloženog vremena u smislu igre radi, idemo se sad poznavati i svega toga. Kao prvo moram reći da je za ovo, da ja ne gnjavim pretjerano, ali da je za mene dvije su velike stvari. Prvo da radim pa dobro, u ZKM-u sam radio prije 10 godina. Znači, dugo nisam radio s ovim ljudima, prvi put sam sa nekim ljudima na sceni i za mene je to apsolutno jedan od najuzbudljivijih projekata, zato je mi sve nekako novo bilo i zaista sve tražilo od mene više nego sam na probe dolazio sa jednom količinom treme. Konstantno i nisam znao hoću li moći održati. Pa da, i očekivanje valjda je vlastita i kroz to mi smo morali pisati nekakve monologe, nekakve scene i to onda izgovarati još pred ljudima i onda su ljudi to gledali i onda to je bilo prilično ali bilo je prilično uzbudljivo jer se na neki način čovjek pita se čovječe, gledaj čega sve ima u meni, ali nisam znao. Tako da, stvar je u tome da su se svi ti tekstovi polagano stvarali, polagano formirali. Jedan sam dobio 2 dana pred premijere, tako da... kraj je bio 3, 4. Ne, ali je nevjerojatno kako je sve nekako, jer kad sam čitao tekst, ja sam znam, dobro, za mene baš taj tekst tamo strašno sviđa da budeš raditi, pa ne znam, i ne bi... Ozren i ja smo se sreli na moru, ja sam radila školjke i Ozren je rekao, joj mi je naška je super, baš se veselim gdje ćemo raditi. Znaš, od toga veli fakat radimo kod Crna stalno, a tu imam neku malu rolu, kao taj MC ima kao, on malo kao dođe i ode, i on kaže kao super, kao malo ću ja tu kao malo se podružiti i lagano se. Mislim, sam da te podsjetim. Očekivanja su bila potpuno drugačije. Apropo teksta 3 dana pred premijere, stvar je u tome što je on glumac koji sve previše pripremi. Inače profesori prede dikciju, da, i govor, da, i onda on sebi sve logične akcente podvuče i ja namjerno nisam htio da nauči tekst toliko dobro da bi bio spontan. Tako da, evo, ne znam. Da. Ali uglavnom, ti svi monolozi nekako su, je Igor jako puno pisao i nešto što jedna crtica, nije stvar, ja sam jako radim jedan tekst i kada se on zapravo ispitaju sve mogućnosti tog teksta, onda pusti tu improvizaciju koja zapravo jest uvijek predstavljena. Uvijek jest neka vrsta, po meni trebalo bi biti neke improvizacije, ali na vrlo zadanu strukturu. Ali ono što me od Igora prvi, što me oduševilo, kratke
crtica, a nisam upoznao mnogi redatelje koji su na taj način preispitivali tekst. Da, kad je radio prvu predstavu, Razbijeni krčak, Juda, pa kad sam gledao predstavu, oduševio sam se predstavu, meni je predstava bila sjajna, rekao sam kakav fenomenalan komad, to bi ja volio jednom raditi, to je fantastična priča i tako. I uzeo sam taj tekst da čitam, Razbijeni krčak, otkrio sam fenomenalan, wow. I počeo sam čitati, nisam došao do 10 stranica, ja ništa nisam razumio što tamo piše. Ja sam rekao, pa ko je ovaj, i onda sam se sredio, kako sam da počekaj, pa kako je to tekst, šta ste mi radili? Prvo je rekao da su 2 mjeseca on i Tamara da su radili na tekstu kako bi glumac imao prave rečenice. Redatelj koji radi da bi glumac imao prave rečenice. Zanimljivo, to nisam ne samo to, nego je u razgovoru o tom tekstu bio jedan monolog tog suca koji se izvlači nešto, to se točno sjeća, nešto se izvlači, nešto i uglavnom kaže meni Igor, pa na tom monologu sam ja shvatio cijeli komad. I počne govoriti taj monolog. To je ono što je mene impresioniralo. Ne intelektualna spoznaja nekog teksta, nego to da je on taj tekst zapravo napamet. Ne samo, znači, puno teksta je izašlo iz njega, ali ne samo iz njega, gledajući nas, on je pisao svoj tekst. I kada oni su gradili na temelju toga su mjesili i davali formu. I to je nešto što mi je fascinantno, jer nisam sreo puno reditelja koji su znali neke pisane tekste, ali od riječi do riječi, ne okvirno. To je od riječi do riječi bilo. I to je mene fascinantno. Možda samo to trenutku, pošto meni nekako stiglo do srca taj monolog rad i ljubav, nekako jako blizu i slično to meni nekako pogodilo i s tim otiću kući. Osoban stav, možda? Ivo, od vas? Da je to nekako osobni, kako se kaže? Iskreno, da, osobni stav. Da li je to moj osobni stav? To? Da. Pa ne, mislim. I ko ne zna ko je uradio taj monolog? Zajedno smo, Bio zadatak, znači zadatak je bio, ja sam konkretno dobio zadatak jednom napiši monolog, rat je dobar, pravda i rat. To je bila zadaća, domaća zadaća. I otud je sve ta klica koja se usadila kod mene, ja sam nešto prvo izvodio svašta svega bilo i onda se to nekako profiltriralo u nešto. Ali zapravo to se dao brati. Pa da se zapravo... Razumiješ, nije to sad, osobno, ali to je iskonstruirano na način da se dao brati. Zapravo. U stvari, da, ne bih rekao da je osoban stav ni moj, ni njegov, ni samo pitam, to je možda malo... Mislim, da ti pitaš zato radiš predstavu, zato što nemaš stav. Decidirani stav. Da, mislim, nego pokušavaš, recimo, opšte, fiksne vrijednosti da rasturiš pred ljudima tako što ćeš uzeti drugu krajnost i reći da, okej, možda smo mi svi posljedica rata i to je divno. Samo to, taj monolog ima filozofsku podlogu, jer je eminentno zapoveđen, eminentno zapovedaški. On djela i trguje najzavodnjaškim recimo.
dela po principih silogizma, dela po principih logike zahodnjaške. Torej, zahodnjaški logiki se lahko vojne pripelje skupaj z ljubeznijo, tako je absolutno dokazljivo. Z vseh strani in z vseh koordinat. In ta tekst, oziroma ta monolog je poskušal to narediti, mislim, da to še dela. Da pripelje tako brezhibno do tega, da ljubezen, tako kot jo mi na Zahodu dojemamo, ker pomeni ljubezen do enega, enega posameznika, enega naroda, ene države, ene mesta, pripelje par korakov do fašizma, nacizma, kar je izključujoče. Torej, obstajajo pač drugi ljubezni, ampak mi smo v tem svetu in smo to speljali tudi tisto konsekvenco, ki pravi. Dobro, i tu kažete Ljubav Ranci su blizu. Onda napravite scenu koju nema u tekstu, koji dođe momak, pimp, to svi razumemo, svodnik, pimp, dođe pimp, i onda s pištoljem i on ima problem jer nije bio u ratu. Predstavili ste još i to stranu. Mi živimo u zemlji u kojoj se rat nije završio. U Sloveniji to sigurno najmanje jasno, ali ja mislim da je tu isto fantom. Ne želim biti apokalipričan, ne želim biti zlomka, ne želim zvučati pesimistično ili bilo kako, mislim da je to samo činjenica. U Hrvatskoj, u Srbiji, Bosni, naročito, Vardara 2 skoro do Tvigova. Taj rat nije završen nikada. Tako da je taj lik svodnik u stvari osoba koja izlazi direktno iz nekog banka. Osoba koja je upućena u limbu u kojem se nekako nalazi sva ta društva. Ne, te. Ja u istom limbu kao i da, samo što je Hinkeman prošao kroz vatru iskustva. Kako kaže Glasovska društva. Hinkeman je prošao, on živi konsekvencu toga što je prošao, a Pimp, svodnik, Jasmin, nije to prošao i ima jednu latentnu frustraciju koja ga čini takvim povijestom. Kao liči u nekim Pitanja? Može? Samo sam htio reći. Dajte na glas! Ne, ja, jaz bi v bistvu pač dramaturško je očitno rekel dva pola. En pol je v bistvu ravnatelj cirkusa, se pravi doktor, ki ga igra profesor dikcije, ki v bistvu pride skozi vse možne protokolarne faze in na nek način predstavlja institucijo in tako naprej. Sprej neke v bistvu institucionalne instance, ampak jaz se bi v bistvu na nek način, ker smo Hinkemana zelo pač nismo slišali, ne vem koliko odgovorov. Hinkeman gre skozi zelo, bi rekel, različne faze, ima pač nek neverjeten razvoj. Zdi se mi tak, da so v bistvu vloge, ki jih igra profesor dikcije na nek način v bistvu gest, skoraj da. Neke vrste gest, neke socialne vloge, ki jih bolj ali manj prepoznal. Medtem pri Hinkemanu, kot Hinkemana mi ne prepoznajmo ono gestnica nekih socijalnih uloga. Tako znači, ja mislim da je bio zadatak tog nekog procesa Hinkemana od početka do vjerovatno vrlo neki glumački izazov, a sa druge strane uvek neki balans između prizora gde ta institucija je socijalna osoba nekako. Baš bi me zanimalo možda to kako
ste vi kroz sve te faze u procesu nekako prošli, jer očigledno su neki, kako bi rekao, sklopovi stvari koje se desio do tog kraja, gdje neka radi, biti gdje je puno značenja, ono radnička klasa, neki uspon fašizma, ispod toga, između toga se stvari upisuju, neki entertainment, koji kapitalizam, koji proizvod i profit. Čini mi se ako sme u tom momentu da u biti scena radi, zaista čitava stvar radi od tih građevinskih konstrukta koje su ispod. Sve se nekako sedimentira na neka mašina. Ja, znači pitanje je kako je taj proces Hickema, neka izgradnje te uloge. Da. Stvari se jesu poklopile. Ja jesam radničko dijete, moja majka je radila u tvornici, mislim i tako dalje. I ima puno pijesa i frustre, tako Milane, tako da sam često bio kurat te pozicije, te žrtve i tako dalje. Mislim, dok ega, ali tako da jesu se stvari super poklopile. Mada, moja prva reakcija je bila, ja sam rekao Snježani, nisam ja za to, nije dobro, ne bi ja to trebao, možda, ne, ali evo, na sreću s nekim je nagovorila i predložim, nisam ni znao ko je taj Bog, šta on hoće, bio sam jako sumnjičav, tako da su se zapravo je priroda, moja se je poklopila zajedno sa tim i uvijek naravno, mislim, ja baziram na tome. Neke stvari, neke činjenice se su ovdje poklopile se i onda, da, ne znam, onda jedna stvar je odjela druga, evo ovo što je Ozan bio govorio, mi smo dobijali te domaće zadatke, nekako više je išla stvar ne iz samog teksta, nego baš iz nas, svi, ne samo ja, nego svi smo pojedinačno dobijali sad na tu temu napiši to i to, na tu temu napiši to i to, svi smo nekako radili ekstenziju svojih vlastitih, ne znam, svog vlastitog promišljanja tog teksta ili doživljaja, tako da, to je izišlo iz sve, da se vratim na početak svađa, ona osam, ne. Da, meni su se poklopile neke stvari, jako lijepo. Ja sam sretan. Možda zato, bar u meni, sve skupa, mislim, dođe kao intimne priče, ostvari, nisu intimne priče, mislim, to je, znaš, to su dramske grupe, to je sve normalno, a na sceni se da, jako intimno, ne znam kako da kažem, to, ipak. A događale su se i super stvari gdje, recimo, recimo smo dobili zadaću koju smo napisali, nikada ju nismo pročitali i nikada ju nismo ni izgovorili. I ja sam znala Igora pitati, dobro, zadao mi je zadatak i ja sam ga jednostavno morala pospremiti i odigrati kroz 3 rečenice koje kažem njemu. Dakle, neka količina silna teksta koji zapravo dobiješ kao sadržaj koji igraš. Dakle, a sve se to dogodi kroz neki proces koji osjećaš jako organski i onda zapravo kad imaš genijalne partnere i kad imaš osobu koja jednako stvar propituje kao i ti i znati jednako tako odgovoriti kao što i ti kao glumac ne znaš, tako i redatelj može ne znat, ali uopće ta hrabrost da se u nešto ustupi na taj način je mislim, rijetkost. I da, ne znam, ali zanimljiv je uopće taj proces koji onda mi zapravo nismo ni do kraja svjesni i što je, ja mislim, dobro, koje sve podtekste u kojem trenutku igramo. Jer ti bi došao da osvijestiš sve procese, ne? Imaš jednu liniju koju vodiš i onda ti se zapravo dogodi moment da gledajući svoje kolege, jer je isto zanimljiv taj trenutak gdje nas je Igor stavio sa strane,
ja sam se maksimalno izorganizirala prostor da mogu gledati što veću količinu scena sa strane. I gledajući to zapravo imaš onaj aha efekt, ne? Ti vidiš i kažeš, gle, bez obzira što si pogledao to 10 puta, mogu bi više. Ali zapravo koliko god predstava ne izgleda, možda toliko radi nas par koji izlazimo van, ovo je strašno ansambl predstava koja se stvarno jako odnosi na zajedničku energiju koja je strašno rijetka. I kad ti imaš kolege koji sjede pored tebe i osjetiš da su unutra, a sjede sa strane, onda je igrat na sceni ovak, ništa. I to se vidi, bravo svima. To je ništa, bravo svima, dakle ne nama koji sjede, te male stvari su ono baš sitno je bitno. Da, i možemo na to, prije nego što idemo na kolac, da, baš sam htio pitati, da, ima puno scenskog gibanja, imali ste i kako Blaženka Kovač-Carić je bila za scenski pokret i odradili su tu puno Dado i Vedran. Gdje je pas? A gdje je pas? Ali, da, te pitam, da, ali fizički napor puno. Tamo gledao sam stojiš, centar je na Hinkemanu naravno, ali ti radiš, mislim da 10 minuta stojiš i to si ti razvarala. Kako? Pa nije, mislim, moj neki proces unutar ove predstave bio zanimljiv, ja sam invalid da ušao u ovaj proces, jer sam imao neku ozljedu i onda sad sa nekim igranjima sam neke stvari prilagođujem. Taj nekakav napor koji sam imao shvaćam da više ne mora biti, da ne moram baš sve izvlačiti svoju bolest i leđa. Igrat predstavu meni nije napor. Ne uopće. A meni se jako sviđa, to negdje ide iz tog promišljanja šta je ekspresionizam danas i šta je ekspresionizam na sceni. Ja mislim da to je nekakav fusion. Danas teško govoriti isključivo šta je dramsko kazalište, šta je ples, šta je ovo, šta je ono. Mislim da to sve treba biti nekakav, mislim, banalizirat ću pa ću reći fusion. Teško sad tu performativnu umjetnost kako odvajati da jedna i druga i ples i gluma i tako da sve može izvlačiti jedno iz druga i može biti potpora jedno iz druga. I onda smo tu negdje kao, a iz nekog mog osobnog interesa, sam cijelo vrijeme govorio kao da bija malo plesa. I taj nekakav zapravo jako, kako da kažem, jedan tjelesni pristup, a mora biti dakle ide isto malo, tjelesni pristup ulozi, kako da kažem. Da. Gdje ne može više biti današnje kazalište acting from head up, to mora biti cijelo tijelo involvirano, pa sad da li to gleda kao ples ili kao nešto drugo, ili potpuno sve je. A htio sam samo dodati za ono što si, ne znam ti sad nešto što je rekao. Tu ima jedan, bitna stvar, ima i jedan izbor i cast zapravo, jer Igor i odnosno Rakan i Ozbilj su zapravo dva u ovom odnosu cerebralno i trbuh. Tu je negdje Ozbilj više ovaj koji je cerebralni, a Rakan je više ovaj koji je, što ti kažeš, krik i nešto što izlazi iz trbuha. Kad se te dvije energije sukobe na sceni, stvarno događaju neke jako zanimljive stvari. Različit pristup, sličan rezultat, je podjednako dobar, a unutar toga onako iskren. Šans imam potrebu nešto reći. Naime, kad je predstava nastajala, tako još uvijek, evo, upravo se ta grupa ljudi razišla i postojala jedna grupa invalida Domovinskog rata koja je štrajkala preko godinu dana u Savskoj ulici tražeći svoja prava. Oni nisu bili izmanipulirani politički, ali kod nas u Hrvatskoj je to dosta jaka tema. Ja nisam sad neko vrijeme gledala Hinkemana, svaki put kad ga pogledam iznova, mene to jako pogađa. Jer mi imamo one ljude koji su bili u ratu i one koji nisu bili. To je taj pimp i ti drugi su manje vrijedni ili uvijek postavlja se pitanje gdje si ti bio kad je bio rat. Ti si bio dezerter i nemaš prava više. Tu su te ideološke podijeljenosti koje se danas događaju. I dakle, kad je Igor došao sa idejom Katarina da se radi Hinkeman, mislim, to je stvarno paralela koja se
događa su ti naši šatoraši, odnosno ljudi koji se apsolutno ne mogu artikulirati u civilnom društvu, jer najbolji heroj je mrtav heroj. Ovaj na kraju, ovaj spomenik izliven u bronci, je on apsolutno dan danas u bilo koju socijalnu pomoć, a to je ova tribina koja u predstavi, ne može se artikulirati u društvu. I to je toliko meni, mislim, pretpostavljam gledateljima žestoko i nama je ta, recimo, ovoga svodnika jako jasan. Jer on čeka taj novi rat, da li on bude to topovsko meso, onda će biti potpuno realizirano. Tako da mislim da smo aktualni s predstavom, pogotovo u Hrvatskoj s ovom ideološkom podijeljenošću koju imamo trenutno. Mislim da ima mesec dovoljno snažan da to ide. Molim sad mene nešto zanima. Kraj u priči nije tako kao tu. Nije. Greta se baci kroz prozor. Max dođe i kaže Hinkemanu, ona se ubila, nemoj gledat, šokantno. I Hinkeman, naravno, kao tragički junak, kaže, a što sam ja da sam živ, zašto sam tu na sceni i tako. Zašto pogodi tu mene? Da, zašto to, ali on živi, Greta umrije i on ide dalje. Ali drži uže. Po tekstu. Da, drži uže, ali priča onako kao da... ali dobro, ali tu napravite neki kao ljubavni, kako samoubistvo, da. I onda Evropa, da, ko će odgovoriti? Vuk onda Vuk. Ali, mislim, šta je pitanje zapravo? Zašto smo to napravili? Pa, kako da kažem, fenomen kolektivnog ubistva je prilično modern. Da, ali ste mi rekli, dobar heroj je Hinkeman kao tragični lik, on je dobar. On je oštećen, ne može biti dobar. Da, ali je stvar naknadne pameti kako mi prezentiramo našeg heroja. I o tome se radilo, a u čemu je stvar? Mi smo samo, kako da kažem, izvukli te motive, na kraju se i Grete ubije i Hinkeman se ubije, međutim mi smo izmakli tog prijatelja ili nekog ko dojavljuje, nego smo napravili neku vrstu sporazumnog otklona od života zato što život više ne mogu izdržati. U tom smislu, a kako da kažem, mislim, teško je objašnjavati nešto što je dijelo koje je nastalo i artikulisalo se. Ono što kad ste pitali da li ja mislim da li je to moj stav u predstavi apropo rata, ali ne, nije, ali mislim da jedan dio jeste stava, to je da smo mi posljedica ili oblik toga što se dogodilo. Ja znam da je moja generacija i znam da smo mi definisani svime tim. S druge strane, znam da oni koji dobro otvaraju oči znaju da se u ratu prestrojavaju neke stvari i da isplivaju neki koji su bili dole i tako dalje. Tako da je uloga pimpa zapravo neko ko vapi za apsolutnim priznanjem, ne želeći da bude u tom smislu. S druge strane, isto vjerujem tako da je Evropa zaista građena na tim principima. I da je uvijek falsifikovala svoju istoriju i pokazivala je kroz glorifikaciju i to evo imamo i dalje kao slučaj sada u migracijama. Dakle, jedna zemlja koja je apsolutno nastala od migracija i koja je sama sprovodila migracije je postala apsolutno šizofrena po pitanju migracije. Ja bih samo dodala još jedan razlog bitniji, a taj razlog je intimni u stvari. Mislim, tiče se intimne radnje cijele predstave i možda je najviše vezan za lik Grete, gdje smo u tom luku praćenja jednog lika zapravo iščitali u tome da se ona ubije, da Hinkeman ostane živ, neku vrstu defetizma i nekog strašnog pesimizma koji već ide onkraj crkve.
to nije bila naša želja. Mislim, nismo htjeli zakucavati s nekom dijagnozom, nikako. Htjeli smo ponuditi, ako je moguće, neku vrstu transcendenca. I činjenica da zapravo Hinkemann i Grete, ja mislim i retroaktivno, iz te scene jesu jedan autentični ljubavni par. Što je jako teško u tim okolnostima, ali oni to jesu, protiv svega i protiv svih, against all odds, oni jesu autentični ljubavni par, ali u tim okolnostima oni moraju prosto istupiti iz ove realnosti. Oni moraju iskoračiti iz ove realnosti, oni se moraju personificirati u nešto što će ih obilježiti potpuno kao nešto drugo, dakle kao te spomenike, ali oni intimno znaju što je bio njihov sporazum, zašto su oni napravili taj iskorak, dakle to samoubojstvo je neka vrsta čak hrabrosti, dakle neka vrsta odluke koja donosi oslobađanje, a onda se iscrta taj širi kontekst Evrope, onda se to sve uvuče zapravo u sve prepoznatljive slike, čak i doslovno, mislim, do tog splava meduze na kraju, i sve tog konglomerata himni koja samo ostavi taj osjećaj da u toj magmi postoji neka jezgro koja je otišla na neku. Ono kad redatelj kaže zadnja će se scena raditi na kraju i onda vas maltretira i vi ju ipak radite i radite ju do iznemoglosti, mi smo doslovno ovu scenu radili na kraju i složili smo se da će ona izaći iz čitavog komada, doslovno, kao izaći će, ne? I onda nas je Igor pitao u jednom trenutku, dobro, što vi osjećate kao kraj, i mi smo u isto vrijeme rekli, oni odu zajedno. A to se zove kvalitetna manipulacija, kad ti zapravo misliš da je to tvoje mišljenje, a zapravo ne, meni je to jako dobro došlo, kad ja mislim kao, kak sam se ja super sjetila, ne, šalim se, glupa šala, ali sve šalim, ali istina. Ono što ja moram sad opet napomenuti je ključna stvar, a to je da vi u toj sceni imate kolegu koji puca, dakle on glumi pucanj iza nas, tako da ga neki od vas vide, ali mi vam ne možemo opisati kakav je taj osjećaj kad ti imaš nekog ko puca s tobom. Ti nemaš tehničara koji okine, nego on funkcionira na dah. I zato ja se nadam da će mi sve predstave u životu tako izgledat kao ova, ali to da se osjetiš sa svim tim ljudima i da iskomuniciraš to što mi svi zajedno proizvodimo, ja mislim ključna stvar u kazalištu i dao, dragi Bog, kako bi Greta rekla, da stvari tako uvijek funkcioniraju. To je to. Sad mislim da polako ćemo završiti, tako da pitanja, ako ima, koje... Zadnja prilika, naši gosti su tu kaže od danji popovdne, odigrali smo predstavu, dovoljno. Što je igrač na čika? Čekaj. Onda zahvala svima danas na pozornici, hvala autorskom timu. Još jedan aplauz za Nino i Klemna, oni dva ste bili